Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćamo igramo ponovu igricu pod imenom BeamNG. Prošlo epizod ste, znači malo je reć Burazeru dobro podržala, znači razvala je epizoda, razumiješ? Tako da sam odlučio da snimim novu. Hashtag Sone pro dole u komentarima. Uglavnom, prije nego što i počnemo, svi obavezno lajkujte ovaj video i naravno svi se subscribeujte na ovaj kanal, još malo pa 200.000, tako da kogod može neka share-uje i neka mi pošle je screenshot na Instagramu, znači odmah i sad, inače ko me ne prati na Instagramu neka me zaprati, link je dole prvi u deskripciji i to je to. Znači ponovo sam sebi ovo vozilo neko ovo ono, danas ćemo da testiramo dosta stvari, na primjer ja mislim da se ovo vozilo zove Siveta, ako se ne varam, ako se varam, a bože moj, pa jel tako, ma jeste Siveta se zove, okej. Znači ponovo sam sebi ovu Sivetu ovo ono i ovo vozilo je, braćo moje, toliko jako da bukvalno ne da se voz kako treba, razumiješ? Međutim, ja sam odlučio da testiram koja je najveća, to jeste koja je maksimalna brzina ovog automobila. Znači, sinek, slušaj sad ovo, čuj motora. Aj, zdravo, razumiješ? Kraj priče, ente, kraj, gotovo, sad, sve, odmah, razumiješ? Idemo po razoru, možemo ići beskonačno ovako, samo pravo, okej. Okej, znači jebeno je za voz, bez jebanci imam kad, ne daj bože malo, vidiš, odmah zanosi, eto ja da vam pokažem i sad se sjeba, razumiješ, ne vezi, idemo sad ponovo braćo moja, ali nismo upravljati, nismo ništa, znači kontaž, ono, da vidimo baš koliko može ono da ide, okej, 60, 70, 80 milja, feste jebol, nabija vozlo, ne, ma nea šta braćo mojeba, ma nea šta, da vidimo u prvom licu malo, ma ja šta. Ma jašta, brat moj, ma jašta, čekaj budalo, ou, dobro, 140, ajde, 150, bo, ba, beton, ozbiljno vam kažem, dobra, do, ma ja, oho, ajmo, ovdje, znači, idemo 170 na sat, ajde 180, do duši i ovaj sat je u miljama, tako da, bože moj, to vam je negdje, ma nevam pojma koliko je, uglavnom puno je, razumiješ, izgleda da je maksimalna brzina ovog automobila 180, i, ajde, 4, 180, 5, ajde, 6, da moj starat. A, u, braćo moja, znači 187 milja idemo trenutno. To je to, ende, oj, osmica pa sedmica, napito, ajde reći. Evo ga, evo, gledaj ovo sad. Eto, braćo moja, nema me ni u pekari dva brata, razumiješ? Nema, brate, dok malo skrinješ, ovdje sve u pipi paterno, ali ne vezi, brat moj, moja braća. Uglavnom, istestirao sam koliko ovo vozilo može da ide. E, zipa sad ovo. Sad ću da spunujem još jedno vozilo i bukvalno ću da se zakucam, ono, razumiješ? Ono, da napravim direktan sudar, da vidimo šta će se dogoditi ovo, ono, mislim šta će se dogoditi u razoru, slupat će se auta i to je to. Ali, ne vezi, prvo ćemo, znači, polako ići, mislim da duže prvo ćemo, ono, osrednje ići nekom srednjom brzinom. I na kraju ima da se zapričimo Burazer, znači da ode sve u tri pičke. Podignut ću ručnu, kao što vidite ne mogu se pomjeriti. I sad ću da spunujem sebi novu mašinu, ali ne znam koju ću mašinu da spunujem. Nemam pojma braćo moja koju ću ja mašinu sebi da spunujem. Mogu možda još jednu Sivetu i onda Siveta i Siveta, razumiješ, ono... Kao što možete da vidite, imam sad ovdje i Porsche-a, šta ja znam, razumiješ, imam dosta ovih zajebancija, ali u ovom klipu neću to da testiram, testirat ćemo u nekim od sljedećih klipova, ako vi želite. Mogu možda da spunam ovog Hirochija, znači ovaj Hirochi, ja mislim da je on možda čak najbrži u ovoj igrici, ali o tom potom, ne veze, brat moj, moje braća, idemo, znači sad nastaje ludilo. Bratine moje, slušajte sad ovu. Znači imali se ovdje još šta pričat? Da vidim, jao, sunce tijen, gdje sam ja odšao od onog auta, ne vezi, sad ćemo polako, ali sigurno, dobro, evo, TFS, nemoj se otimat, ljudi moji, ajde prvo da uzmem neko manji kao, ono, razumiješ, neki manji kao zalet, a na kraju Burazer, kad se zaletim, otiće sve ušta, eto, bravo. E, evo, odavde će, znači, zapičit. Ima da se zapičim, brat moj, znači, gotovo, ende, kraj, op, valjda idem pravo, sad ću da usporim vrijeme,
To je tu, usporio sam vrijeme, ajmo sad, znači, malo free kamera i to, da vidimo šta će ovdje dogoditi, mislim, ima da ode se. Joj, brat moj, moja brać. Au, sunce ti jebem, još te nisam nešto pretjerano da kaže zaletio, ali sad kad se zaletim u razeru. Znači, pa ja, još ovom ručna bila, pa, ja, ljudi moji, sve će ovo se razjeba, znači, mislim, već će se razjebalo, razumiješ? Ajde da vidimo da li funkcioniše možda neko vozlo, čekaj, bola, op. Ovaj radi, majku jebo svoj, mislim, radi, ali džabom što radi, razumiješ, ono. Uglavnom, motor radi, logično, zašto? Zato što je motor pozad, pa nije uništen. Ajmo da vidimo šta je s ovog. Radi, ovog možeš i voziti, ne. Ma nema šta, perfekcija. Ma ne, šta druže, ovaj ne, ni točka, ne, ništa, ali zato može se voziti, ma bože moj, sasvim je logično, jel tako, ma jest. Ostavit ću ovu Civetu ovdje i sad ću da spunim, znači, neko drugo vozilo, ali s tim, znači, uzet ću baš veći zalet. Možda kad bi uzeo autobus, šta vi mislite, braćo moja, s autobusom, neću autobus, malo mi je glupo to, ajde, uzet ću ovu i bišu, znači, pogledajte vi ovo, na šta liči, zipa ovo, brat moj, ma zipa ovo, bo, koju ćemo boju, ajmo crvenu, ba da, ma jel tako, ma jest. Al pazi, ovo je struj, razumiješ, ovo je struj, druže, od auta. Op, gledaj ti šta sve može, ma nema, ljudi, no, on se malo oči i ugasta, ali nije to do nje, to je do mene, razumijem, ma jest. O, ja, šta uradi, evo ti se, mater, vidi ga je smiješan. Dobro je, a ljudi moji, jest vozlo jako, otima se što se kaže, ne vezi. Mogu možda čak da testiram šta se desi kad s ovim udarim u zid. Znači, ono, stani jebute mrva, ne da se ovo voz, braćo moje. Ajmo sad, uzeo ješ one zalet poštenski. Ajmo, joj, sad kad se zapucam. Ma joj, ajde, na nišani, valjda sam dobro nanišanio. To, da vidimo, shift C. Ajde, usporio sam malo vrijeme i aman da će, neću proći. Jaj, brat moj, moja braća. Vidi auta ko kiflica, znači nema. Ma nema, da vidimo da li se može uvoziti, ljudi moji, da vidimo da li se može uvoziti. Stan da vrati vrijeme kako je bilo, ojebem ti family, Civeti nije ništa, braćo moja. Znači, oće, ali neće, razumiješ, da vidimo šta je s ovog vozila. O, i ovaj radi, majku jebo svoju. Ma našta ti radiš, ljutno, pa ti neš ništa tu, vidi ovu. Au, ne vezi, brat moj, me brać. Uglavnom, vidjeli smo šta je se dogodilo, znači ono što je sve u tripi pip materne, ali ne vezi. Sad ću da uzmem ovo auto i da se zapucam ono uzid, razumiješ? Pa jebi u ma... Veoma je moguće da će mi se sad facecam ugasta, ali bože moj, ne veze, razumiješ, ja ovo moram, braćo moje, testirat, razumite i vi mene, razumiješ, eto, bravo, spunujemo ovaj zid, da vidimo, gdje sam sad upio, šta je ovo? Aha, evo ga, sve u redu, brat moj, moja braća, pa evo zida, pa jel tako, pa jeste, brat moj, moja braća, znači sad kad se zaletim, ljudino, sad kad se s ovim zapucam u zid, znači, ma nema, ako ostane jedna, znači, felga na njemu, bit će beton, razumiješ? Ma šta felga, ljudino, ako ostane tablica, znači, od njeg, dobro će bit, ali čisto sumnjam, prosto ne vjerujem. Ja mislim da je ovo dovoljan zalet, znači, pa realno gledajući ovo izvijer od auta. Ajmo sad, brat moj, moje braće, znači, zaleti ga, šon, ma bravo, oj, ma nema, mi letimo, ajde, jebuti se, matjer, pa malo brže, oj. Oj, ma joj, on leti, braćo moje, ma leti 100%. Ajde, jebote, fesu, ajde, bolan. Evo, ugas mi se feskem, ne veze, brat moj, moje braća, ajde. Joj, dok dođem do zida, znači, sporio se živ. Idemo sad u sport vrijeme. Hop, znači, ovako, da vidimo sad, gledaj sad. Znači, zipa sad ovu. Jao, brat moj. Jao. Upa, dobro, pa ja sam mislio bit će i gori. Bez jebanci vam kaže, ja sam mislio bit će i gori. Da vidimo. Vidi, majku jebo, oće, kurac. Ali ne vezi, brat moj, uglavnom vidjeli ste. Ništa, bratne moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal. I to je to, veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!
mi se da ti nije teško. Dok suze jastuk noćima miluju nježno. Uplakano lice sakrila se smješkom. I ptice znaju da to lice nije grešno.